Mit ili istina? Da li pas zna da si trudna? Mnoge žene su primetile, moj pas se promenio čim sam zatrudnela. Postao je zaštitnički nastrojen, mirniji ili se ne odvaja od mene. Ali, da li pas zaista zna da si trudna? Istina. Psi mogu da primete promene u telu trudnice, ali ne zato što razumeju trudnoću, već zato što imaju izuzetno razvijena čula. Nauka kaže da psi mogu da osete promene u hormonima, drugačiji telesni miris, promene u raspoloženju i energiji, kao i suptilne promene u ponašanju i rutini. Zbog toga pas može postati zaštitnički nastrojen, privrženiji nego ranije, mirniji ili oprezniji. Međutim, važno je znati, pas ne zna da dolazi beba, on samo zna da se nešto važno menja kod tebe. Zaključak, pas ne razume trudnoću kao čovek, ali vrlo jasno osjeća promene i reaguje na njih. Zapratite Dog World Donkov svet za još mit ili istina epizoda.